Tri glupa pitanja sa Ognjenom Nikolom Radulovićem. Dobro večer, dobrodošli u emisiju Tri glupa pitanja sa Đorđem Mitrovićem, zato što Ognjen Nikola Radulović nije mogao večeras da dođe. Zašto? Vidjet ćete. Sada tražimo žrtvu za naša pitanja. Zdravo. Dobro večer. Dobrodošli u emisiju Tri glupa pitanja. Sa mnom. Prvo pitanje za vas glasi: Tu sam. kako se borite? Jako. Kakve su vaše želje? Maštavite. Lepi odgovori, ali idemo dalje, treće nećemo. Treće! Želim treće pitanje. Treće pitanje je šta ste vi u horoskopu, a ne po nacionalnosti? Izvini! Molim. Tri glupa pitanja. Emisija. Da li bi volao da učestvuješ? Da. Pitanje za tebe broj 1 glasi: šta je za tebe sat? Ne bih znao. Ne bih. Drugo pitanje glasi: kako ti sebe vidiš danas? Jel znaš da se danas nisam video? Nisam se video. Tako da vidim se dobro. Nije video. Treće pitanje za tebe glasi: gde ide ovaj svet? Nigde. Nigde. Idemo dalje. Tražimo žrtvu. Nema nikog. Baš nema nikog. O! Zdravo. Zdravo. Da li biste želeli da odgovorite na tri glupa pitanja? Naravno. Da. Ok. Kako se ja osjećam? Loše. Fino. Drugo pitanje. Zašto mi sad idemo? Da bi išli, da bi došli. Da bi našli smisao života. Ne. Jer ne postoji smisao života. Treće pitanje i posljednje pitanje za večera za vas, hvala vam puno, je gde se može pronaći bolje mesto? Na bolje mesto. Ili nigde. Jer ga nema. Ovo je najbolje mesto. Da, ovo je najbolje mesto. Vozi pod video nadzorom. Podsjećamo vas da je u vozu zabranjeno pušenje. Idemo da postavimo tri najgluplja pitanja u istoriji svih pitanja. Da li ste spremni? Ok. Tamo idemo. Dobro večer. Mi smo iz emisije koja postavlja tri najgluplja pitanja ikad. Da li biste želeli da odgovorite na tri jako glupa pitanja? Može. Da li vi znate kako se mi osjećamo? Lepo ga se okupi. Drugo pitanje. Da li, to jest, kako vi zamišljate da je danas bio dan? Kako zamišljam da je bio dan? Ne mislim, nič, ovo nisam ni vidio dan. Sve sam radio.
I treće, ali ne i najgluplje. Kako vi mislite da mi preživimo ovaj put? Ne mislim. Hvala, no najmnogodušnije. Kažemo najnoviju, najekskluzivniju žrtvu. Ćao. Mi smo iz emisije 3 najgluplje pitanja u istoriji ikakvih pitanja na svetu. Drago. Da li bi želela da učestvuješ? Ne bi stvarno. Izvini, stvarno mi to je danas. Ne želi da učestvuje u 3 najgluplje pitanja. Okej, idemo. Da li to što čitate vi sada ima apsolutno neki uticaj na vas? Ne. Zbunio sam se. Ali čitam. Idemo u drugo pitanje. Kako vi mislite uopšte da mislite? Ako mi daš vremena da smislim, možda ću ti reći šta mislim. Ovaj čovjek zna. Treće pitanje, ali ne i najzabašurenije. Koliko mislite vi da mi smo mi, a ne vi? Ako ste vi. Dobro pitanje. Dobro pitanje. Ko si ti? Idemo dalje. Mi animatori uvek znamo ko smo mi. Samo se postavlja pitanje ko ste vi. Moj njuh osjeti. Dobro reči. Da li biste želeli da učestvujete u emisiji 3 najgluplja pitanja na svijetu? Nemoj guliti. Nemoj. Zašto? Nemoj, pusti. Dobro, ajmo. Pustit ću. Tražimo najnoviju žrtvu. O! Ćao! Dobrodošao u emisiju 3 glupa pitanja sa Đorđem Mitrovićem. Da li bi želeo da odgovoriš na 3 glupa pitanja? Zavisno kako su glupa. Ovo je izgleda bilo prvo pitanje. Drugo pitanje je, zašto misliš da sam ja visok?